Gledaci, dakle, vidjeli ste zaista interesantno i o tome treba da se priča, naravno, i zbog uštede, i zbog više prinosa, i zbog biologije, i zbog ekologije. Ali, kad smo kod biologije i ekologije, evo, naši gosti iz Agromarketa su nam doneli ove džakove pšenice, međutim, naravno, mi ovo nećemo zadržati, evo može kamera to i da prikaže. Imamo ovde, ovo je više radi ilustracije, u suštini, baš dva džaka, to i nije nešto mnogo, po 25 kila, 50 kila. Ne, nego dajemo tri puta po 250 kilograma pšenice, koju možete semenske, vrhunske, dakle imate doradu, Speed for Seed je inače na svim vrećama koje radi Agromarket besplatan, da znate još ove godine, sad da li će oni to rade promotivno, da li će biti besplatni sledeće, ne znamo, jer već i može da se kupi, tako će možda to ljudi sami kupovati za sledeću, za ove godine nema potrebe, ako kupite pšenicu od Agromarketa, ona je već zaštićena naravno fungicidom, naravno selektirana, naravno prošla kroz doradni centar, istrijerisana, sve je urađeno što treba, kontrola klijavosti i slično. I onda je dobijate gratis 250 kila, međutim kako i koje sorte? Evo imamo i tu spisak, znači Asterion, Solindo i Monviso, tri puta po 250 kila, ali svako dobija jednu, dakle jednu sortu, to je otprilike, ajde kažemo, hektarska, malo jača hektarska doza, imate na kraju kataloga i kako se to tačno preračunava. Šta je potrebno da uradite? Ništa komplikovano, imate broj telefona na ekranu, pošaljite SMS, molimo vas, nije baš ni ovo, nije baš ni mala vrednost nagrade, da budemo iskreni, zato treba da budemo precizni. Dakle, ime, prezime, odakle ste, i tri sorte koje smo mi rekli, a to su ja vidjet ću tih na ekranu. Asterion, Solindo ili Monviso. Redosled, šta biste želeli? Imate Asterion, Solindo, Monviso. Ne morate ovim redosledom. Koje od tri sorte želite da dobijete? E pa sad, mi koga prvo izvučemo, taj dobija prvu sortu koju je želo. Onda gledamo koje je ostalo od ove prethodne dve sorte, onog sledećeg, dobijamo onu sledeću na rang listu i onaj sledeći dobija tu treću sortu što je ostala. Sve tri su dobre, šta su pružile, imate katalog Agromarketa pa možete da vidite i da pozovete i te ljude koji su te sorte imali prošle godine. Dakle, tri puta po 250 kg traje ova nagradna anketa, a to je da odgovorite koja vam je omiljena sorta od ove tri sorte do 8. oktobra, tad baš i počinje setup pšenice. Ako hoćete da probate, ako ste ih već sejali, nema veze, nije zgorak, 250 kila ekstra, dobijete na kućnu adresu, mi smo to i snimali prošle godine, isto smo dodelili u Suboticu, ja mislim otišla jedna nagrada, za ostalo se ne sjeća. U svakom slučaju, dakle, zovite na ovaj broj telefona, pošaljite SMS ako želite da učestvujete, to je vrlo mali napor, a, boga mi, nije loše, zaštićena pšenica na kućnu adresu vam dolazi, ne morate čak i da se mučite da idete po nju, nego je dobijate, jer Agromarket ima široku distributivnu mrežu. Toliko o tome, šaljite SMS-ove slobodno, samo nemojte, molim vas, da duplirate, jer ih mi nećemo duplirati, mi svejedno to svako samo ima pravo na jedan SMS. A mi idemo sada dalje s ovih ratarskih tema, idemo poštovani gledaoci na voćarske teme. Prošle nedelje smo objavili priču o kruškama na sejancu, ali smo imali jednu ružnu sliku deponije. Nastavimo priču i o sejancu, i o viljamovkama, i o zaradi, ali vala i o deponiji, pa ćemo malo kasnije da objasnimo još neke stvari. Dakle, idemo u okolinu Rume, idemo u Srem. Na naš mail koji se tiče problema plastičnih kesa u Srbiji kao i saniranja deponije, konkretno ovde u Rumi kod gospodina Dakića, ali i inače od Ministarstva ekologije, nismo dobili odgovor. Daćemo im još jednu šansu da odgovore na ovo važno pitanje za sve građane Srbije. Šta je sa problemom plastičnih kesa i sanacijom deponija? Evo, poštovani gledalci, vi ste gledali Dobru zemlju, kao što ste navikli, uvek smo aktuelni, uvek imamo sve, i o mehanizaciji, i o traktorima, i o malim traktorima, i o najskupljim traktorima, i o mašinama, i o kombajnima, i o svemu, i odmah da vam najavimo sada, za sledeću nedelju imat ćemo totalnu ekskluzivu, totalno dobru stvar, a to je kombajn, prvi kineski kombajn koji je ušao u Srbiju, 77.000 evra košta, koliko smo mi čuli, da smo dobro čuli, ne znamo, i odmah da znate, sledeće nedelje, osim što idemo opet u Sombor, u Sivu, u Smederevo, gledat ćemo da dobacimo i do Aleksinca, gledat ćemo da dobacimo i Jugoslavije. Idemo u Kladovo, konačno, tamo ćemo da zabeležimo tu temu. Dakle, da li je moguće da su Kinezi napravili kombajn koji košta kao malo skuplji zapadni traktor, pravi kombajn koji radi pravu stvar. Sve ćemo to da imamo kao izveštaj naredne nedelje, ujedno i pratimo šta se dešava sa subvencijama, sa ministarstvom i pre svega, evo, videli ste, kao što smo rekli, se Ministarstvo ekologije nije odazvalo, ali možda ljudi ne
čitaju mailove, mada im je to posao, pogotovo onima koji primaju, ali bez obzira, nema veze, mi ćemo ih zvati dok oni ne dođu, pa da kažu šta i kako stoje stvari vezano za plastične kese i zaštitu životne sredine. Ako ne, jedna mala tužbica i to podeljena na izvođača radova, na ministarstvo, na državu, pa će neko tu već da plati neki novac, šta god o našem divnom proizvođaču, koga ste videli malo pre. U svakom slučaju, poštovani gledaoci, vi ste gledali Dobru zemlju, imate broj telefona, zovite nas, nas ljudi tako zovu, ali zovite nas pre svega i da kažete šta valja i šta ne valja i šta se dešava. Imamo već sada razne pozive vezano za ove kontrole i za sve ostalo. Šta god se dešava, nas to interesuje da mi to prenesemo vama, vašim kolegama. 061 17 57, broj telefona koji vidite na ekranu, slobodno ga okrenite u toku nedelje kad stignete, pa svejedno, čućemo se prijateljski. Još jednom vas molimo, nemojte preko društvenih mreža, čak ni SMS, Viber, WhatsApp, dakle samo broj telefona. Želimo da razgovaramo sa vama do naredne nedelje, do nove dobre zemlje. Sve najbolje, doviđenja i vidimo se.